Zdravo drugari, dobrodošli na moj kanal Hardcore uradi sam. Danas postavljamo privremenu ogradu od armature 12. Kažem privremenu zato što u lokacijskim uslovima i građevinskoj dozvoli mogu da kažem da sam uslovljen da mi visina ograde bude 140. Sad ja mogu da pišem žalbu da mi oni dozvole višu ogradu da stavim, međutim mora da pišem žalbu, ta žalba treba da se uvaži od strane opštine, međutim to traje i traje, tako da sam ja odlučio da stavim ovu privremenu ogradu, a kad budem sagradio kuću i kad mi budu priznali upotrebnu dozvolu, ja ću tada da pišem žalbu da dobijem višu ogradu i naravno odmah ću ostavim višu ogradu, znači jer mi niko neće moći ništa. A tu privremenu ogradu, to je tu armaturu koju budem vadio, nju ću mogu komotno iskoristim za neke druge radove, ne znam, temelj neke radionice, šupe, letnjikovca ili bilo čega drugog. Tako da neće se baciti. Sad, kao što sam rekao, stubovi ograde će mi biti armature 12, njih ću osečem velikom brusilicom. Taman da je probam, pošto od kad sam je kupio uopšte nisam koristio. Svidela mi se ova Enhilova brusilica samo zato što može se okreće ovo. Ovo je mnogo dobra fora. Lepo leži u ruci. I inače umjesto čekića koristit ću ovu vrstu čekića. Kako da kažem, ovo jeste čekić, znači mislim ono udarna bušilica, ali ovaj SDS Max, SDS Plus hvat je ne kao čekić. Meni je ovo. Tako da ću probam da vidim da nabijam armaturu ovako, znači ono da je, kako da kažem, da je udaram, ono da je nabijam, da sam udaram. Da li radi ili ne radi, ne znam, nisam siguran, probat ćemo, pa ako uspe, znači daleko je bolje od ovoga, znači ovo je i opasno i kad ste na merdevinama možete lako da izađete iz balansa i da padnete sa merdevinama, a to vam uopšte ne treba. Sad ja malo manje da pričam, malo više da radim. Ovo je armatura 12, imam ovde 9 komada. Ovo je posao za veliku brusilicu, ovo nije za malu brusilicu uopšte. Tako da ovako prvo ću da ih isečem, pa ću posle da ih zašiljem, da bude zašiljena na jednom kraju. To ovako treba da bude zašiljena. Tako treba sa svima da uradim. Idemo dalje. Ovo mi je kočić od međe, zadnjeg dela placa. Znači, ovde je trava, katastrofa. Ali nebitno. Znači, od ovog kočića do sledećeg kočića treba da povučem kanap, koga sam evo ovde pripremio, da bi znao da tačno po međi postavljam ogradu. To ovako treba da izgleda. Povučena linija od međe. Sad ja ću da postavim tačno sa moje strane, pored linije, armaturu.
Moram da izmerim. To je to. Znači ovo je visina. Malo sam je krivo, ali nema veze. Dobro je to. Jer ću da je zategnem zategnut ću ovde. Za komšijinu ogradu.